Danas prvenstveno obeležavamo Svetski dan mentalnog zdravlja, Crveni krst Pirot i saradnje sa Zavodom za javno zdravlje. I ovogodišnji slogan je mentalno zdravlje je univerzalno ljudsko pravo, tako da mi ovom akcijom želimo da podignemo svijest ljudi i da unapredimo znanje o važnosti mentalnog zdravlja, zato što mentalno zdravlje predstavlja od vitalne važnosti za dobro opšte zdravlje. Statistika kaže da jedan od osam ljudi ima mentalne poremećaje, bez obzira što postoji efikasno lečenje i efikasna prevencija, međutim nemaju svi ljudi pristup efikasnoj nezi. Tako da u razgovoru sa ljudima želimo da eliminišemo stigmu i diskriminaciju mentalnog zdravlja. A pored toga, kao što ste rekli, danas smo napravili jedan bazar zdravlja, zato što u ovom mesecu imamo puno važnih datuma koji se odnose na zdravu ishranu i uopšte na zdrave životne navike. Krajem septembra, odnosno 29. septembra, bio je i Svetski dan srca, pa danas možemo, to je naši građani mogu da provere svoj krvni pritisak. Tako da smo sve te neke bitne datume objedinili i želimo da u razgovoru sa ljudima o zdravoj ishrani, fizičkoj aktivnosti, zdravim navikama života poboljšamo njihov kvalitet života.